izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i MSAT 17. Pa dobar dan, dragi gledalci, i dobro mi došli. Evo je nova sezona emisije Neka ti je slatko. Ja sam se vas uželela, a nadam se i vi mene. Ali ni ova sezona ne može da prođe bez moje divne mame. Evo je moja majka Liki. Jao, mama se uželela snimanje. Jesam, dobar dan. Ja da poželim svima lep provod uz nas. Dobra. Nadam se da ćemo zadovoljiti i ovu sezonu da bude onako kako treba, kao da što je bilo do sada. Kako dolikuje. Da ćete biti srećni, veseli. Uz naše recepte. Mama koja je posle svakog seta kukala, joj, šta mi ovo treba, nije, a znam sigurno da su želela svakog gledaoca ili gledateljke, pogotovo koji te sretnu tako pa kažu, jao, pozdravi me, pozdravi me. Ko ti sve govorio, pozdravi me? Pa, evo, pozdravi bilo ih je puno. Hvala svima. Nastavljamo u sezonu u prelepoj kuhinji koju je radila Jela Jagodina. Ovo je Invictus kolekcija. Je li tako, majka? Jeste, jeste. Ti se dopada? Ništa nismo menjali, dodali smo natpis. Ne, imamo divan natpis, samo da. Tako si emisija zove, neka ti je slatko. A prva gošća odgovara. U ovoj sezoni je devojka sa magičnim glasom, prelepa, divno vaspitana pevačica Zorija. I prelepa devojka. Rekla sam da je prelepa. Oči. Za nju danas spremamo pitu sa sirom i spanaćem. Šta je bilo, majka? Šta si ništa, smeš? Ništa. Ajde, pričaj. Ne, samo ti radi, ja uživam. Uživaj. Pa, hvala Bogu. Napravit ćemo i onaj čuveni pide. A pravi se tako što se dodaje 900 grama brašna. Da priskočim. Možeš da priskočiš, uzmeš, evo ti, u toplo mleko, razmuti kvasac. Znači, ne može kašica. Bez mene. Pa ne može, majka, bez tebe. Pa, odlično. Ništa. Što kašičica. Si... Znam. Šećera. Kašičica. Ja ću već malo soli ovde kod mene da stavim. U brašno i da pomiješam. Sve domaćice znaju da mora da se malo izmrvi u toplo mleko, da naraste. Jeste. Pa i ne mora. Ja kad sam završila onaj moj kurs, rekao mi ovaj da na 4 stepena kvasac raste i radi svoj posao. I možete i u frižideru držite brašno, ono će da raste i da radi svoj posao. Tako da znaš, domaćice. Dobro, hoćeš da se pohvališ kako si završila za pizza majstora, jel? Neću, ali kad si već ti pomenila, evo da se i hvalim. Pa hvali se malo, zašto da ne? Svi se hvale. I, i oni znači, koji znaju i oni koji ne znaju. Jaje si stavila? Nisi? Pa jaja ćemo poslije tu da izmrvimo malo. Daj. Da izmučkamo jaja pa ćemo onda tu da stavimo. Evo, da li hoćeš ti, gospođo, da mesiš ili ću ja? Mogu ja da mesim, mogu i da ne mesim. Sad ćemo da za čas da umutimo. Znači, zamesimo testo i naravno ostavimo ga da naraste. To je najvažnije. Ajde. Dva cela jaja. Jeli, za koga si glasala priče kad je bila pesma za Euroviziju? Priznaj. Si gledala Zoriju? Zoriju sam gledala, ali nisam glasala ni za koga. Što? Da, pa devojka je ova Zorija trebala da ide na Euroviziju. E, ali da li si primetila da ona imala identičan broj bodova kao Breskvica, a sad, s obzirom se digla halabuka oko toga, ona ništa, a njena pesma grmi. Jesi ti čula ono? Ja moram jesam da pitam ono njena boja glasa, ali ona peva. Ne, ona peva. Ja sam je gledala neki dan na nekom klipu Knez Mihajlovoj kad je pevala. Ja sam se rasplakala. Da čekamo. Da čekamo. Sramote, Bože, 500 puta smo išli da uzimamo. Ali vidi ovo, imamo i mi. Ja sam ti donala to jednoga tamo iza. I u sledećoj epizodi ja bih voljela da napravimo baš te pitice, da sednemo na pod i da ih pravimo. A nema Smederevac. Joj! Dobit ćeš ti taj tvoj smederevac. Si završila, ajde. Nisam, evo sad ću, pa ne možeš se odmah umesiti. Pa može odmah da se umesiti. Ne, može. Malo, brate. Što, jel stiže? Pa doći će. Uzmi ti, napravi ovaj... Da. Fil, čime ćemo da filu? Fil, tako. Evo ga, fil ide. Sir. Dobro. Sir ide. Idu jaja. Dobro, hoćeš da postoliš malo? Ne, slan je sir. Probala sam. Si ga probala? Jes. E, ti se dopada taj belkino? Pa jesi, super je. A? Lep je ukusan, nije kisao i nije prestan. Sir možda bude kisao, misliš kad se pokvari? Ne moraš i kad se ne pokvari. Pa pomešaš ovo kako se zovu, jaja i ovaj... Evo kako je lepo i mekano.
Stavljamo ga na toplom da naraste, bit će duplo veći nego sada i pravimo naše loptice. E, dobro, praviš ti loptice, ja evo završavam ovo. Znači, spanać se lepo opere. Ja spanać ne kuvam, nego ga lepo... Daj mi... No, a ne može. Pa nije nož, ovo nož žekanja, brate. Lepo opran spanać. Lepo se isecka, pomeša se sa ovim filom. I tako se stavlja na pitice. E, tako. Dobro. Dobro, dobro. Napravila sam ovo. Dok sačekamo naše testo da nadođe, predlažem da spremimo dezert. A znaš li što joj spremam? Ne znaš? Pa ne znam, ti obično ti proveriš. Kad otvorite njenu stranicu na Instagramu, vidjet ćete da je sve i dalje u temi te Beovizije. Zapravo i njena profilna slika i posljednjih par posto. I ja kako sam to gledala, setila sam se jednog preukusnog dezerta, stvarno preukusan i onako jedva sam čekala da ga napravim. Možda naziv nije baš za nju, zove se Crnac bez jaja. Nema osobe koja ne poznaje i voli taj kolač koji ćemo da obogatimo sladoledom od čokolade. Biće sve crno, biće sve sočno, baš kao i njena pesma na izboru za Euroviziju. Testo kada nadođe, razvucite najobičnije one loptice koje razvučete ovako ko moja mama. Pa napravite kao čamčić. Tako ništa je. Spektakularno. Da. E sad. Ivicu. Punimo gaudom. Tako ili je. Bilo kojim drugim se. To može bilo što. Ja mislim da će ona da se oduševi. Ona je dala zadatak tu pitu sa zeljem. Do duše zelje nismo našli, ali ne verujem da će i smetati spanać. Negde sam pročitala, ona mnogo voli zeleno. Zeleno, zeleno je sve, a? Da. Dok ti to puniš, vrtiš čamac, samo da ti ja uzmem pleh. Evo ga. Razvrtila sam čamčić, gotovo. Sad ćemo da ga napunimo sa smesom. Gotovo, daj. Jesam, evo. Možeš ovde. Evo ga. I jao, što je sladak čamčić. Da, ja ću ovo da punim, a ti uzmi drugu. Da. Samo ćemo dva. Po dva dosta. Pa nije valjda toliko gladna. A? Dobro, možda smo i mi malo gladeni. A, majka, tebi se ručka. Pa nije samo meni, nisam samo tu i ja, ima tu još neko. Dobro, evo. Znači, može da se puni apsolutno sa bilo čim. Ona je ovde poželjela da joj stavimo nešto zeleno i sir, voli sir. Ivice premažemo žumancem. Kad smo kod toga da uzme žumance. A imamo tu jaja. Imamo. A jaja ovdje, da. Dobro. I ovaj... Može sa mesom. Mogu čak i slatke da budu. Ja sam videla da i slatke prave. Tako da ovom prilikom samo prvo slano. Mogu nešto te da molim? Možeš da me moliš šta god želiš. Da kupiš majke ti onu tanku oklagiju, vidi ovo što je odvratno. A gledaj šta radi. Vidi. Pa ona se vrti, majka. Pa to je novo, moderno. A, to ti je nova moda. Baš ti nije neka nova moda, ali dobro. Dobro, smo gotovi? Ja sam završila, čekaj, samo desetkom ovo. Stavite susam po ivicama i pečemo. I čekamo da se ispeče. Pa koliko? Pa čekat ćemo nekih 25 minuta do pola sata, na 200 stepeni. Ajde, domaćice moje, smo gotove. Pa čekaj, nemam ja ko hobotnica. Ajde, motaj sa strane, ja sam tebi pomagala malo. Evo, majka. Ajde, tek smo počele sezonu, odmah neka ljutnja, odmah neka nema svađa. Nema ljutnja, ko je rekao, ko se svađa? Ti ako hoćeš da se svađaš, ja se ne svađam. Neću. Ja se ne svađam. Ja jednu majku imam, ne mogu da se svađam. Aj, majke, ti da ti još i poverujem pa da vidiš. Ajmo, ćeš da prebaciš? Hoću, samo sekundu, da ga ja osiguram da mi se ne raspadne. Opa! Bravo, čekaj, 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 malo da znam. E, da mu napravim prostora. E, tako. Gde ti ono rende? Gotovo. Što sam ja cele prošle sezone govorila, idemo u Rernu, idemo i sad. Pa ideš i ti sad u Rernu. Pa idem i sad opet u Rernu. Ajde. Da ispečemo ovo i prelazimo na desert.
Mama, stavi ti glazuru. Evo, krčka se, glazura se topi. Znači, idemo, tri jogurta. Ti sipaš tu mleko i put. Dobro, hoću. Tri jogurta. Evo ti jogurt još jedan. Daj. 300 grama brašna. Evo ti brašno. Dodaj. Znači, sve se smučka zajedno. Pa dobro, zato je super konač. Jest, brz. Na brzinu. Dve kašice soda bikarbone. Super. Tako. Aha, ulje. Tako je. Šećer koliko ti treba? 150 grama. To ti malo, trećina od toga. Znam. Super. Da ne bude kao prošli put kad smo sol stavili. I 6 kašika kaka. I to dok. I evo gotov kolač. Samo stisnemo. Ma bravo ti ga bate. A? Ma bravo ti ga bate. Ovdje smo ostavili ček. Ja ću da izlijem kolač. Skidam ovo. Nali ga. A ja stavljam... Koliko putera ide u... Ja ću da nalijem, da stavim da se peče. Bravo. Koliko ide ovoga putera u... Stavi 150 grama. 150, 250 je 150. Tako. A to kažem ja odokativno. A kad se ispeče, ide glazura. Sad će glazura biti gotova. Dok se to ispeče, glazura je gotova. Šta radiš to, majke? Evo, seckam. Čekam, sad će da si iđe. Ne da probam, a? Ti da probaš. Jeste lepo, majke. Zvono! Stigla je. Čak, brzo, brzo. A ja ću da probam za to vreme. Majke mi mora da ga probam, pa sad. Kut puklo da puklo. Dobar dan u kuću. Ja, ostavila domaćica usta, došla ti gošća, gledaš šta je ovo da radi. Ja sam morala da probam. Ljubim ruke. Ćao, lepotica, dobro nam došla. Dobro došla. Bolje vas našla, izvolite. Jao, što je lepo, seti odmah. Gledam. Jel ovde? Ovaj show je nešto što ja definitivno jako volim jer možemo opušteno da pričamo o temama dok se bavimo nekim normalnim stvarima kao što su slatko i slano. Prelepo. Jel prelepo? Jesi gladna, jesi žedna, priznaj. To je to. Zor je jedna divna mlada osoba, vrlo talentovana, vrlo uspešna devojčica, u stvari mlada žena, koja će, ja mislim, napraviti veliki bum na našoj estradnoj sceni. Zorija je predivna, ja sam je upoznala pre jedno 2 godine i ostavila mi je, tad kad smo se upoznale, neverovatan utisak. Žena sa takvim glasom, ja mislim da zvezde su njene. I ajmo! Zorija nam je gladna, majka nam je gladna. Ja idem polako se privlačim. Izvolite, ja sam vam lepo isekla. Ma, lepo. I kako ja volim da kažem, neka vam je slatko. Hvala. Ja ću okrajak, ja volim okrajak. Ajde. Ti voli sve krve. I ja neću... Voli. Kako ne? Ma, po tebe mislim da treba. Ja ću rukama, je li to u redu? To je u redu, potpuno sve krve. Ja volim, mama, ti znaš kad se ona udala? Nema 28, a udala se sa 27. Nema mi još 28. 27. U septembru 28. Pa dobro, ti ko moja mama, moj brat ima već 30 godina, 18 godina. Prvo jelo je bilo jako ukusno, prvo jelo je bilo jako sočno, prvo jelo je bilo sve što sam ikada želela. Što se tiče reakcije na jelo, ja sam znala da će ova pita ili pide, kako se zapravo zove, da li se dopadne, jer testo mi baš ide od ruke, pogotovo što sam ga lepo uvežbala. Nema. Pa još vremena do 30. Šta je ovo što je dobro? E pa to je tvoj zadatak koji si dala nama, ali mi smo napravili onaj čuveni pide i ja se nadam da će da ti se dopadne. Ja sam već probala, je li trebalo? Dobro je. Zorija, ajde dok jedeš. Znam da nije okej da jedeš, da te branim da jedeš, ali... Ali ne bi bio prvi put. Dobro. Kaži nam, euforija, oko... U stvari, ne. Mojih storija. Oko tvojih storija, da. Prvo da te pitam. Šta znači Zarija? Zarija? Da. Zarija ili... Zarija. Da, je jutro ili ti zora. Prvo jutrnje svetlo. Na arvoskom, a tako. Dobro. I u stvari to je... Je li to bio povod da se zoveš? Da, tako je. Ja sam tako izabrala svoje umetničko ime. Zorija je boginja iz slovenske mitologije. Ona je boginja svetlosti, boginja rađanja i nekako sam se poistovetila sa tom fotom. Pa, moja drugarica sa fakulteta je proučavala malo tu slovensku mitologiju. Meni se to mnogo svidelo.
I onda sam naišla na Zoriju čitajući, jel te, o tome. I potpuno se automatski povezala i uzela stvari to kao svoje Instagram ime pre nego što sam se upustila uopšte u sve ovo. I onda kad je došlo, kad su došle Zvezde Granda, kad je došao ovaj život, nekako sam ostavila to da bude Zorija. Čak su mi ljudi govorili kao, smeće ti se ljudi, nije to ne, lepo. Ne, prelepo ime. A meni je super. Ako to imam prelepo smisla, prelepo ime. Da. Ja sam skoro videla izjavu da u tvojoj porodici ima i... Znaš da sam pokušala da skinem? Kako se kaže na... Jo, prelepo! Da, bojim se da pokažem sad ponovno da nešto pogrešno ne uradim. A sam htjela da ti pokažem, lepa si. A, lepa si. Da. I ti si lepa. Da, i meni će suze da krenu. Toliko mi je dirnula ta priča. Mama, ne znam da li znaš da sam mamine strane, baka i deka ne čuju dobro. Da. I znači, mislim, uopšte. Da. I sad zamisli koliko je to teško kad ona ima takav glas, a oni ne mogu da čuju. Jo, strašno. Ne. Ali mama, zato lepa. Ja sam juče se rasplakala kad sam je gledala, kad je pevala, devojčica si bila, koliko si imala godina? 18, 19. U Knez Mihajlovoj kad je pevala ovaj pesmu jednu, ja sam plakala juče. Juče sam onako, ja volim tako. Jo, da. Samo plaču ljudi. Ali toliko je bilo lepo i toliko je bilo emotivno da ja, ti si to tako iznela. Wow. I gledam, oni ljudi prolaze, ne mogu da veruju šta ih je snašlo. Jeste, ima. Pa ne znam što ne mogu da veruju šta ih je snašlo, ali ja kažem ti, sam vežbala. Lepa si. I... Lepa. Ne idem napred. Lepa. Mm-hmm. Ti si lepa. Jo, eto vidiš. Ne prevodi se baš svaka reč, ali dobro. Jako lepo, hvala ti. Nema na čemu, uvek. I hoću da te pitam da mi kažeš violina. Ja sam završila nižu muzičku za klavir, moja bliznakinja za violinu. Stvarno, jel sviraš? Preslatko. Pa trenutno ne, ali jako volim da sviram. Trenutno učim gitaru zato što imala sam problem sa ramenom. Dobro. I ne mogu da sviram već nekoliko godina, ali nadam se da ću uskoro da rešim to i da ću se vratiti violini, jer zašto ne bih iskoristila svoj talent za to. Da, sigurno. Kad ga već imam, a sad trenutno učim gitaru, klavir. Dobro. Mislim, voljela bih da i ja. Čekaj, nemoj da gledaš. Neću da gledam, samo pričam mami. Moje oči samo traže hranu. Da, moram nešto da sviram. Koji god to instrument bio, nije važno. A folklor? E, pa time se više ne bavim, ali jako volim. Ja sam mislila da će ti mama sad opletete ovdje jednu užičku. Može. Ajde. Kolce nećemo, ne. Tri. Čekaj da čujemo muziku. Ajmo, leva! Privati! Ja sam zminjela palcima. Ali... Ajde, razvijte da jedan... E, to bi bilo omiljeno. Pa nema veze, nismo lepo odigrali. Ja vidim da niste zaboravile. U folkloru bi to bilo omiljeno. Da vriskam. Pa nema veze. Da vriskam. Tvoj glas je toliko lep da možeš da vrisneš kada hoćeš i koliko hoćeš. Prijedno. Ajde, i neka ti je slatko, nisi rekla. Rekla mi je. Slatko si rekla, dobro. Slatko mi je... Dok one jedu, ja ću da pripremim desert za moju Zoriju. I evo, ja ću sada da kažem, ona će da čuje. Sluši slobodno. Znači, spremila sam joj, to je toliko komičan naziv, ali je to prelep kolač. I zove se crnac bez jaja. Da. Zašto? E, ja sam otvorila njen profil. To je kolač koji je tako brz. A ona je za jako kratko vreme napravila veliki boom na sceni. Hvala. A toliko je sočan i mekan i nema osobe koja ne voli čokoladu. Znači, nema osobe koja ne voli tebe. Ima osobe koja ne voli čokoladu, ali malo ih je, hvala Bogu. Malo ih je, znači nema osobe koja ne voli tebe. Tako da, i to je bitno. Ja. E, drugo, pošto... Kad čujete kako peva, vi se smrznete i otud muza i sladoled ovdje kod nas. Jer sam se ja smrzla. A pošto kad otvorimo njen profil i cela euforija vezano za pesmu za Euroviziju, je sve u crnom i ona nosi crnu periku. Ne postoji drugi kolač koji bi bolje opisio... Nego crnac bez jaja, molim lepo. Crnac bez jajica. To je lesko. Jo, ali znaš da ja prvo volim slatko pa slano, ali može i miks, nije problem. Samo dime da se jede. Slušaj, ovaj sladoled je potpuno prirodan i oni su ljudi, i zato smo ih izabrali da radimo s njima. Žena iz Italije donela recepturu.
I fenomenalno radi svoj posao. I se je ruši. Ko crknete se? Čekaj, posle ćeš da jedu slano. Probaj. Mama, hoćeš ti? Ne. Ne? Što? Jedan ćoškić samo da probam tog tvog crnca. A da, gospođa, tvog sve crnca. Jedan ćoškić, jedan ćoškić, jedan ćoškić pa... Ne mogu, stvarno, ne znaš da me posle imam problem. Šta? Ali da probam tog crnca, ja stvarno nisam jela do sada. Nisam probala do sada, šalim se. Čula sam za taj kolač crnac bez jaja, ali Boga mi dobro izgleda i bez jaja. Dobar je crnac. Drugo jelo je bilo tek sočno i tek sve što sam ikada žela. E, ovo je jako lepo. Baš je sočno. Pa jeste da ima malo čudan naziv, ali to je kolač na koji niko nije imun i toliko je mekan, softan. Odličan kolač. Pa jel ti kažem? I ja volim kombinaciju sa sladolom. Da, i znaš kako mi se zove pesma koja sledeća izlazi? Ne. Kao ti. Oh, kao ti. Jeli, reci ti meni kad izlazi pesma, kakvi su ti planovi dalje? Izašla je jedna. Pesma ne znam kada izlazi tačno, to će biti objavljeno uskoro. U svakom slučaju, ta pesma je trebalo da izađe pre skoro dve godine. Konačno je došao red na nju da izađe i da bude gotova. U pitanju je balada, takođe balada. Jer tako se namestilo. Balada koja je malo drugačija, malo je drugačija, malo je čudna, čini mi se. Ali vidim da se ljudima sviđa što mi je drago, jer ja volim da probam nove stvari, novu hranu, novu muziku i onda budem presrećna kada to i publika voli. Kako ćemo sad sa pesmom Liku ogledalo? Kako to misliš kako ćemo? Ja i dalje kad slušam to i kad vidim tvoj nastup i sad samo razmišljam koncert neki, arena i ti se tu ko pojaviš. Ko polako, polako, Doren. Nemam ja pesme za koncert. Nema, dobro, polako, ali... Jel sanjaš nešto vezano? Sanjam, naravno. Samo sekund. Da ne budem na Twitteru Musava. Ne. Sanjam, naravno, da sanjam o koncertu i mislim da meni jeste to negde da ide uz mene. Ali bih voljela da taj koncert bude, da njegov sadržaj zapravo budu pesme koje smo mi pravili ili moje pesme u svakom slučaju. Znači čekamo sljedeću pesmu. Da. Slušamo Liku ogledalu. Liku ogledalu. I bit će još pesama. Sad se zatvaram u studio i krećem da pišem. I hoćeš da dođeš kod nas? Hoćeš. Hoću. Kod nas na radio da dođeš prvo. Uvek. Uvek. Prvo dođem kod vas. Mnogo rano doduše, ali dobro. Dobro, tad se najviše sluša radio. Pa. Šta da ti radimo? To bi meni moj muž rekao kada kažem jao, treba mi ovo oko deca. I kao, pa dobro, nisam ti ja biro koliko da deca da imaš. Šalim se, ali eto. Ovo je bila naša Zorija. Igrali smo, smejali smo se, plakali smo, jeli smo dobru hranu. Malo. Recepte vam ostavljam, a do sledećeg viđenja neka vam je slatko. Izvoli, kolagen. Hvala. Kolagen za sve.